Gospodin Čelar, dobar dan iz Pirota, pozdrav. Pozdrav, dobar dan. Kako je u Pomorju, čuli smo kiša? Jeste, od sinoć je malo zahladnelo i pada kiša, iz tog razloga današnji meč koji smo trebali da odigramo na terenu koji je ovde blizu nas, kod Pomorja je pomeren i odigran u Burgasu na terenu u Črnomorice. Mi smo predučili da igramo na terenu Pomorja koji je ovde u gradu Pomorju, koji je veštačku travu, videli ste slike. Međutim, nisu želeli da vam izađu od Turske, inspirali su njih se igra tako i kao što smo mislili posle ovolike kiše, bio je dosta, dosta je bilo vode na terenu, tako da, ajde kažem da smo ostali hendikepirani da igramo na način na koji želimo da igramo. Igrali ste vaterpolo, rekao bih. Ma, nije bilo baš toliko ekstremno, ali je bilo jako teško za tu neku igru kontrolisanu kroz dosta pasova. Tako da smo se prilagodili vrlo brzo. Momci su imali jako izražen taj, ajde ponovo da pomenemo, takmičarski moment. Od prvog minuta smo ušli agresivno meč. Posle nekoliko pokušaja igre na način, opet ponavljam, na koji trebamo, prilagodili smo se vrlo brzo i dominirali u najvećem delu susreta i posle nekoliko izglednih prilika nisu pali golovi, više posledica lošeg terena, jednom je stala lopta tako išla u gol. Tako da mogu da kažem da sam jako zadovoljan i sa ovom proverom. Reste, sasvim kratko, mada nam je juče Aleksa rekao, čujemo da je hotel izuzetan, da su uslovi dobri, imali ste dobro vreme, nadam se da će tako biti i dalje. Jako dobro, mi smo praktično ušli u hotel koji je renoviran i prvi smo gosti. Osoblje je jako ljubazno, gazda hotela koji je i posrednik u svim ovim organizacijama susreta, koji je i financijer kluba Pomorja i tog malog kluba na kom treniramo u jednom selu pored. Fenomenalni tereni, ljudi na usluzi, kao što sam rekao, sve u vezi sa hotelom, 4 zvezdice, jako pristojno i dobro. Tako da kažem, osim ove kiše koja nas je malo poremetila, sve drugo je zaista idealno. Biće prilike da razgovaramo s obzirom da su i veze malo komplikovane. Recite mi samo sledeća utakmica kada je? Sledeća utakmica je u subotu sa Spartakom iz Varne. Oni su drugoligaši i od ove tri utakmice bi trebalo da bude i najjača proba. Igramo je ovde kod nas na terenu i ne znam tačno koje će biti vreme, mislim da je u 2 sata. Da, vi ste imali male probleme zdravstvene, sada je, koliko vidim, sasvim dobro. Što se fudbalera tiče, kakva je situacija? Isto, malo smo vjerojatno zbog malo dužeg puta i možda promene ishrane, imali smo malo stomačne tegobe, ali vrlo umereno, tako da svi smo zdravi i svi su u funkciji, osim Edove i Lucoa koji iz tehničkih razloga nisu mogli da trenu. Jako su se pooštrile mere za ljude iz zemalja koji su zahvaćeni migrantskom krizom i pokušali smo na sve načine da im obezbedimo krize, međutim nismo uspeli, oni treniraju sa našim omladincima, ostavili smo i program rada i još jedna je ta nedoumica u vezi sa Milošem Spasićem. To evo, do preuzmog roka ćemo postaći kad vidimo, nisam u toku što se tiče teme. Sa Milošem sam pričao telefonom i ja sam mu dao podršku da se dogovori da nađe rešenje koje je idealno za njega i za klub, naravno. Tako da što se tiče te informacije, sačekat ćemo nekoliko dana da znamo da li ga imamo za proleće ili ne. Gospodin Čelar, čućemo se u subotu posle utakmice. Odavde iz Pirota sve vas pozdravljamo, želimo vam najpre dobro zdravlje, dobar rad i naravno bolje vreme.
Hvala vam puno, samo mi recite kako je vreme, pošto nisam u kontaktu. Pa hladno, baš je hladno. Nema padavina, ali je hladno. Očekuje se kiša gore, gore na planini je sneg i pobegli ste u pravom trenutku. Da, dobro, drago mi je zbog toga, pozdravljam vas i vaše slušalce i gledalce i čujemo se uskoro. Čujemo se, sve najbolje.